Elita jednog društva uvek je kroz istoriju bila predvodnik promena predstavljajući onog Njegoševog koji stoji na brdu i više vidi nego onaj pod brdom. Kakva je po tom pitanju danas situacija u srpskom društvu? Da li srpska elita odgovara izazovima vremena? Za portal Iskra govori ugledni sociolog i profesor Slobodan Antonić. Elita je jedan ne samo deskriptivni, nego i normativni termin. Znači, kao kad kažemo da je neko prava majka, mislim, to znači nije samo osoba koja je rodila dete, nego koja se zaista na pravi način brine i stara o dete. To je tako i elita. Postoji ta deskriptivna elita koja to samo zauzima te gornje ešalone i drži neke glavne funkcije u društvu. Ali ako ona ne brine o narodu, ako nema viziju kuda jedan narod vodi, ako nije spremna da se žrtvuje za svoj narod, onda to zapravo i nije prava elita. Prava elita je ona koja ima određene kvalitete koje se tiču saznanja. Znači, to su ljudi koji su dovoljno ne samo obrazovani, nego i otvoreni da mogu da vide i da razumeju šta se zapravo dešava u svetu. I istovremeno koji imaju određene i moralne kvalitete. Dakle, to su ljudi koji opšte dobro pretpostavljaju pojedinačnom dobru. To se, nastavlja Antonić, može opisati slikovito. Kada naši funkcioneri primaju strane funkcionere, ovako oni sede kao mi sada, iza se nalazi srpska zastava i zastava Evropske unije. Iako taj koji nam dolazi čak ne mora ni da bude iz Evropske unije. Dakle, mi smo, naša elita već sama se na neki način deklarisala kao da je Srbija šta, deo Evropske unije, iako je to toliko daleko da mi o tome ne možemo ni da govorimo, čak ni u godinama, a kamoli nešto bliže. Dakle, prava elita to ne bi radila. Prava elita ne želi zapravo da neko drugi na neki način rešava naše probleme. Kada neko drugi rešava probleme, dodaje ovaj istaknuti sociolog, on ih obično rešava u svom interesu, koji je često suprotstavljen interesu domaće javnosti. Umesto dakle da naša elita ima jasnu viziju kakav je ovaj sad svet u kome mi se nalazimo, da vidi šta se dešava u Evropskoj uniji, da vidite promenjene procese, promenjene društvene odnose, oni dalje, evo koliko već godina, 20 godina, pričaju jednu te istu priču i neki način ne samo da lažu sebe, nego i lažu narod koji nekako očekuje kada konačno eto, bude primljen na Evropsku uniju, da će svi naši problemi, njegovi problemi biti rešeni. Na sumnju u to da će svi naši problemi biti rešeni ulaskom u Evropsku uniju, navode primjeri Bugarske, Rumunije, Hrvatske i nekih drugih zemalja Unije, čiji životni standard je i dalje nizak, zaključuje ovaj sociolog.